Wow, došli smo u prodavnicu mađioničara. O, prodavač spava. To znači da možemo malo da se zezamo. O, je li to čarobni štapić? Izgleda cool. Suzy, budi opreznije sa magijom. O, uspelo ti je. To su čokoladice. Oho, vi ste cool, devojke. Ali ja sam pronašao nešto zanimljivije. To je nevidljivi ogrtač. A sad ću da uplašim devojke. Sigurno će se iznenaditi. Kako ukusno. Znao sam da ćete se uplašiti. O, šta se dešava? Hajde da otvorimo i saznamo. Ne otvarajte magični sef. Ej, šta se dešava? Pa dobro, nastavit ću da spavam. Zdravo svima! Nalazite se u izazovu sa sefovima. Oskare, ti počinješ. Hajde! Luk, to je odvratno. Luk smrdi, ne sviđa mi se. Zar moram da ga pojedem? Užas! Danas se sigurno neće ljubiti. Jao, odvratno. Moram ga pojesti do kraja, jadan ja. Zašto su mi stavili ovako puno luka? Već sam se umorio da jedem, ali moram da dovršim to. Hajde, ostalo još malo. Mogu ja to? O ne, teku mi suze. A sad, devojke, evo vam smrdljivi pozdrav od luka u mom stomaku. Jao, fuj. O, tačno. Moramo zalepiti usta da ne širi taj smrad. Ovako je mnogo bolje. Sad je red na mene da otvorim sef. Ali posle Oskara plašim se da radim to. O, dobila sam šarenu tortu. Super! Vreme je da probam pače. O, baš mi se posrećilo. Da vidimo. O, unutra je također šarena. Ne, neću je deliti. Ne, Oskare, ne odlepljuj traku. Sad ću probati torticu. O, da. To je divno. Hoću još. Šta je, Oskar? Da, sad je red na mene. Šta će biti u mom sefu? Neka teglica sa sjajnim prahom. Možda je to zlato? Wow, izgleda sjajno. O ne, spava mi se. Ne mogu da odolim snu. Šta se desilo sa Phoebe? Kakav je to prah? Pa to je prah za uspavljivanje. Onda je jasno zašto se Phoebe tako brzo nasvestila. Phoebe, probudi se. Kako da je probudim? Tačno, moj dah može da je probudi. Uj, kakav smrad. Odvratno. Šta se desilo? Jesam zaspala? To je bio prašak za uspavljivanje, ozbiljno? Imam ideju. Moramo dati Suzy ovaj prah. Ona će zaspati, a mi ćemo pojesti tortu. Da, hajde da pospamo ovu ružu prahom. Poklonit ćemo njoj i ona će zaspati. Odlično, izgleda lepo. Da, ja ću da joj poklonim cvet. Ipak sam lepotan. Suzy, hej, doneo sam ti ovu ružu. Kako ti se sviđa? Kako je lepa. Tako sam umorna. Savršeno. Torta je naša, super. Hajde što pre da je probamo. Ali viljuškama, a ne rukama. Dobro. Odlično. Sad ću i ja otvoriti sef. Da vidimo šta sam dobila. Wow, imam nudle, super. Želim odmah probati. Ješću štapićima. Ovoliko nudla će mi sigurno biti dovoljno. Jedva čekam da probam. To je jako ukusno. Sviđa mi se. Drugari, ovo je bilo nevjerovatno ukusno. Oskare, prestani da me gledaš tako. Bolje otvori sef. Dobro, da vidimo šta je kod mene. Užas. Dobio sam ljuti tabasco sos. Plašim se da ga probam. Devojke, previše je ljut. Neću ga jesti. Ne. U redu. Ali samo jedna kapljica. Kako ljuto! Unutra mi se pali vatra. Šta da radim? Veoma je ljuto. Sad je more. Šta li sam dobila?
je kugla sa snegom. Imam jednu takvu već. Ona je tako lepa. Ali šta je unutra? Ajoj, kako hladno! O ne! Razbila sam kuglu. Osjećam hladnoću. U pomoć! Jao, stvarno je postalo hladno. Devojke, kako ste? Šta? Smrzle ste se? Kako da vam pomognem? Tačno, imam ideju. Popit ću ovaj tabasko kako bih zagrejao moje drugarice. Moram popiti ceo ljuti sos. O ne, već osjećam vatru. Hvala, Oskare. Sada, Phoebe. Mogu se kretati? O ne, moram nekako da ugasim Oskara. Imam ideju. Treba politi Oskara vodom iz vaze. To će sigurno pomoći. O da, kako prija. Hvala, Suzy. Dobro sam. Drago nam je. Hej, sad ću ja prvo otvoriti. Imam sigurno nešto zanimljivo. Šta je to? Lonac? Liči na one koji veštice koriste kad kuvaju čarobne napitke. Ali ja nisam veštica. Dobro, kasnije ću razmisliti o tome. Šta je kod Oskara? Unutra je Kinder jaje. Kako sjajno. Nikad nisam probao tako veliko jaje. Sad ću ga otvoriti i probati. Wow, izgleda prelepo. Wow, ukus je još bolji. Devojke, ovo je tako ukusno da ne mogu da se zaustavim. Nema šanse, neću vam ništa dati. Sva čokolada je samo moja. Cool. Ali hoću ja. Žao mi je, ali ne može. Posljednji komad. Gotovo. A sada najzanimljivije. Kakva igračka? Šta? Ovo je plišani meda. I šta će mi? Ja sam hteo otići. Nešto se desilo. Wow, ovo je čokoladni medved. Cool. Ovaj lonac pretvara sve u čokoladu. Super. Sad ću da ga probam. To je prelepo. Oduševljena sam. Drugari, zašto me gledate? Phoebe još nije otvorila sef. Dobro, sad ćemo vidjeti šta je unutra. Nadam se da je nešto ukusno. O ne, ovo je smrdljivi plavi sir. Odvratno. Ne sviđa mi se, ali moram probati. O ne, gadno. Znate šta? Imam sjajnu ideju. Suzy, možeš li mi dati svoj lonac? Super. Stavit ću sir unutra i izvaditi nešto lepo. O da, ovo je pača torte. Divno. Wow, neverovatno. Kako sam pametna. Oskare, otvori Phoebin sef. Hej, ovo je moj sef. Ja ću ga sama otvoriti. O ne, imam limune. Kakva gadost. Mogu li ovo da preskočim? Izgleda da ne mogu. Dobro, sad ću ga probati. Kako kiselo. Drugari, to je previše kiselo. Ne mogu da pojedem sve limune. Zašto me terate? Oskare, hajde otvori svoj sef. Dobro, sad ću. Šta je unutra? O da, dobio sam mlečni koktel. Izgleda jako dobro. Sad ću ga probati. Šta vam je? Neću vam ništa dati. Wow, ukus je neverovatan. Što? Baš si bezobrazan. Dobro, otvorit ću svoj sef. Imam neku zanimljivu kutiju. Pitam se šta je unutra? Neki amulet? Šta će mi? Izgleda veoma dobro. A šta će se desiti ako? Ovo nije amulet, ovo je sat. Super, a šta će mi sad? Pritisnut ću ovdje. Ništa se nije desilo. Drugari, što ste se ukočili? Da li ovaj sat zaustavlja vreme? Super, to znači da mogu popiti Oskarov koktel. Bio je u pravu. Koktel je veoma dobar. A sad je vreme za malo šale.
Da, želim zavitlavati svoje prijatelje. Phoebe bi trebala da jede limun, a Oskaru je potreban neki make-up. Nacrtat ću malo ovdje i ovdje. A sad ću mu našminkati oči i usne. Da, odlično, završila sam. Make-up za klovne mu baš lepo stoji. A sada mogu pokrenuti vreme. Oskare, tako si smešan sa tom šminkom. Što? Nemoguće. Ko je to uradio sa mnom? Suzy, da li si ti sve ovo uradila sa nama? Razotkrili smo te. Šta? Ne, to nisam ja.